Jel može? To treba glavne pitati. To se nije puštalo. Jednom smo imali priliku da igramo, ko pobedi ostane, mi igramo nerešeno i obodvoje ispadne. Znaš ti to? Kako još jednom? Ko pobedi ostaje. Vi i Riđica. I? Igramo nerešeno, to ispademo obodvoje. Pošteno, a? Pošteno. I kaže daj nekome, ne daj mu da umre. Ubij ga. Nije to više da igra kako pre igra bilo. Znači sigurno Riđici ne dajete bodove u subotu. Nema šanse. Ispadaše komšije. Neki ispadaju. Vidite pre putalo nikome. Kako se poneli ove 2 godine protiv nas u Rici. Zaslužili nisu da dobiju bodove. Sada će im dati, ja ne znam. A tamo smo pobedili. Neki on ovdje pobedi. On brani da pobedi. Ko bude bolji nek pobedi. Šta ćemo pobediti? Igramo 4 igrača s 40 godina. Naš neće pobediti gotovo. Još nama sad fali 5 igrača ovdje. Pa da povredi. Znači ni publika ni klub nisu voljni da puste. Publika nije sigurno. Publika nije. Mi nemamo šta glet onda. Štaš glet onda? Ko još od Džumić igra? A tu je, otkad ja znam za sebe, tu je derbi. To se išlo i tamo i vamo. To se uživalo, to je uživio za taj dan. Čekao ga da svane. Andrić i ko je ono? Ma Lalić i ko još igra? Šta? Ko nije još igrao? Igra penzioner. Pa igra Lalić. Igra Lalić. Lalić, Džumić, Andrić, Lalić i Džumić, Gagić, Zeger, Gagić, neka ljudi. Protiv nas ćete skupiti ko ne igra. Ma naš će njih up na ovom velikom terenu, kad je rašire, ima da im oči ispod. Samo ko ono to reći. Ja ću. Na utro ona njihov Trebaš ti ovo pokret, vidiš ti šta je ovo. A njihov uzak teren. Malo pritisak na sudiju. Svaki teren nema ni zajednički Sombora. Što mi imamo. Opet smo vrne dovući neki dvije.